I dobro, došli na epizod, ja sam da pretrne sa epizodi igramo Don't Starland. Znači, kao u prošloj epizodi nastanimo sa, kako se zove, da tražimo Berry Bush. To nam treba jer... nisu trebali iskopati. Treba nam zato što želimo da napravimo farmu, a ako želimo farmu, treba nam oni. Ne znam što se to kažem, ali uglavnom, treba nam puno ovih stvari. Mislim, vidite koliko je ostalo mi trave, ono sve sam potrošio. Ja sve jedno, M sam gladan, tako ćemo i pokupiti ovaj seeds. I treba će nam, ja sad šta je problem, ja ne sve mogu da ih sadim. Ja treba da ih sadim tek kad budem naišao na ovaj... na još dva komada zlata. Zato što, ja, kad treba će mi još dva zlata jer... kako se to zove, čudim samo. Treba da napravimo, to je ovdje i... Lightning Rod. Ja, trebam ipak 3 komada zlata. Još gore. A, kao što znate, zlata imamo u minus, u teškom. Što se tiče zlata. Pokupimo Shone Berry Bush i onda se vraćamo. Idemo u kamp i onda idemo gore. Ali mislim da gore ima još puno zlata. I prvo ćemo trebati ispečemo neku hranu. Da, ne. Imamo da se vratite u nas, kasnije ćemo opet imati da ispečemo hranu, samo prvo treba su svim stvari, ovaj moj chest sam tu napravio. I zeku smo uvatili, zecu. I'm so hungry, nije mi briga. Evo ti, ovo je ostavio, ovo 25. I zeku ću mi ostaviti. Evo već sam popunio ceo chest. To nije baš najbolje. Uzet ćemo i drugog zeku, ali već treba krenuti da se spremamo za zimu. Tako ću ja već napravimo Rabbit Air Muffs. Jel, trebat će. Napravit ćemo pickaxe. Idemo. Take Torch Brights. Ja kad bi sam ih sve pobio, to je bilo tako ekstra. Ja bi dobio, ja što bi dobio mesa. Što bi... sigurno sam da gori ima najviše zlata. Zato idemo sad za zlato i uzet ćemo ovog gnoma. Nije mi potreban, ali... šta ću? Sigurno će nam trebati za nešto. Za neki grob, mrtvac neki. Ko zna koliko to je velika zapravo mapa. Ne, ja ću ipak da se vratim. Da, ali idemo putiće. I tek onda ćemo ovaj... dakle da put... a da, to onako su se vrtali. Ne. Sve što padne noć, pa posle noći, e onda ćemo tek da krenemo na ovaj... gdje spigi. Tek ćemo onda krenemo na... na to, taj, kako se zove... na to kao putovanje. Ali ono... spikiš... spis... i ovo za far pit. Sad ćemo ga tu. Što bliže science mašinu. Da, dok ovaj nešto radimo, dok smo pored vatre. Jer mislim da smo u prošlom stavili dosta daleko, onda sam morao da priđem dalje od vatre. A ovdje mogu samo da stojem pored vatre i da gradim. Prvo ćemo sve ovo. E, sad imamo 107, sad lagano. E, sad, da, high wall nećemo napravimo, e, sad ćete u drugom, nam se zapalila samo stone wall. A, bird cage, smo to imali poput? Nismo, da, nismo imali zlato. Kao i uvek. O, ovo sam imam zlata, puno, sve to mogu napraviti. I wood flooring, to bi trebalo sve alchemist. To su alchemy engine. Spear imam. What's spear?
HMB to ne mogu napravim, em čak i ko ne znam šta bi, mislim da on ima neki jači damage. Damage. Marble suit. Napravim be mine. Ko bi blow darts? Ne mogu, fire dart. Fire dart mogu napravim. Ali ovo je lako. Samo kad bi imao perod, srvano sve bi bilo. Jer je kao što vidite, mislim ja već imam jedan fire dart, ali da mi zapravim ono drugo, to mi je ono prelako. A da ovako samo napravim nešto. Mislim da samo ubijem na pticu, to bi mi već trebalo. Onaj bird cage, ili bi ga upucao s ti. Wow. Najbolje bilo da mi sad nađemo ono kako se zove... Store. I da, uskoro će otvaranje. E sad ljudi, pola za ovo pišite u komentarima. Da li da radim do 40. I sa Mega Box pa da otvorim 5 onako za otvaranje. To jest, ne znam ko šta imam. Znam, kao Brawl Box Box pa da otvorim od 35. do 40. Ili da čuvam od 35. pa do 45. jer to mi isto tako blizu, jer to je samo 5, jer to će biti 2 megabox. Ja mislim da je bolje drugo da čuvam do megaboxa, a vi pišite u komentarima kako hoćete. Mislim, možda to još uskoro neće, ono. Nisam još kupio, tek sam na 36. Sad trebam na 37. ali to će brzo. Ali on će to pravim samo one izazove, samo izazove radim. Jer nemam drugo. Nemam drugo, pa samo ti izazove radim da pravim otvaranje. I da, i slučajno bio, nešto sam gledao ono kako se zove u Trophy Roadu i slučajno se desilo da sam otvorio Megabox na 10k, slučajno. Znači, samo sam htio sam vidim kao da klikam na njih, jel sljedeća nagrada je tek na 10. Na 10.500, tek na 10.500 je nova nagrada. Ja sam kao, aha, pa kao da kliknem na tu nagradu, ja nešto klikću i stuf. I slučajno u Megabox. I ja ga otvorio i ako mislim da sam nešto dobio, teško ste pogrešili, znači nisam dobio apsolutno ništa, nisam dobio. Što je baš loše, jel point je dobiti no ruler, ono nisam ga dobio, ne znam. Oh my god, još biflo. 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 Savana. Sveć, još je mislim nek ona zank, ono. Tako da to sam slučajno otvorio, da znate ni na mene. Ali... Ovdje sad spojim. Tražimo i dalje zlato. Jer treba nam. Zato što da napravimo te lightning rod, da će bude lagano. Zlato, plaza da mi. Ne, lažeš me da ga nisam dobio. Ne, srećnik sam. Da ovdje nema ništa, sem frogi, the frog. Idemo samo ovako. Mada nema ovdje ništa. Ovdje je baš prazno sve što možda bude. To je baš. I ovdje je kraj, ono da. Ali ovdje nije kraj. Tek je pola dana prošla, ja mislim da treba da ostavimo ovdje. Treba da ostavimo ovdje. Ne znam, stavit ću negdje campfire i... Ćao, istraživat ćemo da to mi izginemo. Ćao dok izginemo, dok ne nađemo ono što mi treba. Baš prazno. Ovo nema ništa.
kamen, a potom običe kamen, daj mi zlato. Brate, zašto neki svijetu ima tako, tako?